Jeste vidjeli plan koji je Aleksandar Vučić napravio kao mere koje treba preduzeti? Jeste shvatili da su sve te mere, sve, u stvari pokušaj vraćanja na stanje pre nego što su Srbi na severu Kosova poslušali ono što im je Beograd predložio? Da. Jeste primetili da otprilike sad treba vratiti policajce koji su skidali ono demonstrativnu uniformu? Da. Ok. Umeđu vremenu je oficijalna Priština odlučila, naravno, nema nikakvog problema da dođu policajci, ali ne mogu ti. Tačka. Pa što? Pa vrlo je jednostavno. Samo kad se pitate što, probajte, evo, ajmo da zamislimo ovako. Imate ovde policiju, recimo, i u njoj imate, nemam pojma, ajde da izmislimo nekog. Koga nema, jel? Recimo, Bugare. Bugarsku manjinu u Vojvodini, koja je, recimo, ima sigurno svojih 5%. Ok? Ili 4%. Nije ni važno. I sada ti kažeš, pošto su oni koncentrisani u jednom delu, oni traže da postoje i bugarski policajci tu. I ti kažeš, u redu, naravno. Onda ti bugarski policajci na nagovor Sofije kažu, ne, mi nećemo da učestvujemo u tome. Postojao je razlog. Poskidaju uniforme. Smenjen je komandir, zamenik komandira. Samo polako. Poskidaju uniforme. I kažu, mi ovo nećemo da učestvujemo. Nije se te tak probudili si i kaže, nećemo. I nećemo. I onda, pošto neće da učestvuju, dobro, nećeš, mislim, šta? I onda dođu i kažu, E sad, pošto smo videli da to baš nije tako, mi bi da se vratimo. Pa, ako ćeš ti imati, kako kaže stara srpska izreka, ne biva jedna zemlja, a dva gospodara, je li tako? Isto je to i ovde. Ne možeš ti očekivati da sad ti isti Bugari, gdje sam našao Bugare, bilo ko, mislim... Ne, prijami, kao oni išli, nastavimo s Bugarima, pa oni tako menjaju tek jedne na drugu stranu. I sada bi da se, ne znam, ne bi da vređam ni jednu naciju, to sam izmislio da se Vojvodina ne graniči s Bugarskom, pa zbog toga. Dobro, pa imate sreće. I sad dođete u poziciju... Šalim se, braćo Bugari, pa svake godine zimujem kod vas, tako da. Ja ću reći samo da sam osetljiv na etničke šale, ali iz mog razloga. U svom slučaju. I sada, zamislite da oni dođu i kažu, e, sad, pošto smo se, bratko, prevarili, ajde sad da se vratimo na prethod. A ima jedna zaštovnica. Kako možete... Oni su postali... Samo da završim. Da. Kako možete verovati ljudima koji na nagovor sof... Gde je nagovor, nego... Na daljinaci Sofije urade šta im Sofija kaže i onda vi očekujete da ih vratite. Bio je jedan kuršlus. U strukturu. A je pored toga što Bugarima ne možete nikad verovati, opet šala, nisu oni postali policajci tako što je neko pali im s neba te uniforme, nego po dogovoru Beograda i Prištine. Tako je. Ako je neko izašao iz tog dogovora, a to je, sećamo se, upad dugih cevi, zatvaranje apoteka, smena komandira, to je bio revolt ljudi gde se kaže Kurti izlazi, a Kurti ne formira zajednicu srpskih opština, dakle ne ispunjava ni druge odredbe Briselskog sporazuma, ovo je bio jedan način iskazivanja revolta, hajmo da budemo odgovorni, dajte da se ponašamo u skladu sa dogovorom, skidamo uniforme, pa kada se Beograd i Priština ponovo dogovore, mi ćemo ih obući kao što smo ih obukli i prvi put. Ali hajmo da se vratimo na te šine Briselskog sporazuma. Nije to uopšte sporno. I prvo da se odmrzujemo. Kurti spreman, mislim, na takvu vrstu razgovora. Nisam ja Kurti advokat. Dobro. Ima niz stvari s kojima se ja s njim ne slažem. Ja vam samo pokušavam da vas navedem na nešto što ljudi u ovoj zemlji neće da rade. A to je da se stave u tu poziciju. Neće jednostavno to da urade. Zato što, pitanje, da li biste vi vratili nekog svog saradnika ko kao zbog dogovora uzme pa ima naredbodavca koji nije tu. Odakle se plaćaju ti policajci?
Iz Prištine. Iz Prištine, da. Odlično. I sada vi imate nekoga koga vi plaćate, a istovremeno on prima naređenje od nekog drugog. Ja ne bih vratio jedino kriminalca. Ja vam ponavljam. Problem je to što ako... Niko njima neće da... Niko, nije poenta da njih neće da vrate, nego neće da ih vrate na činove koje su imali. Tu je poenta. Tu je poenta. I tu je suština priče. I nije tačno da neće da primeju Srbe u policiju. Ja sam svedok da to nije tačno. Mogu vam posle pokazati, ako hoćete, i imena tih, neću sada da to naglas govorim, jer nisam dobio odobrenje od tih ljudi. Ću vam pokazati ko su ljudi koji hoće da učestvuju u tome. A gde je poenta? Poenta je ta da isto važi i u pravosuđu, isto važi svugde. Da ne možeš da se vratiš na čin sa koga si otišao. Tačka. I to je stav Prištine. Ja neću da kažem ni da je dobro, ni da je loš. Ja samo kažem koji je stav. E sad, oko gradonačelnika koji su sa 1 ili 2% ili 0,1%, nije važno, uzeli vlast. Pa moje pitanje glasi, je li vi stvarno mislite da bojkotom možete da napravite vakum vlasti? Jel može da se napravi vakum vlasti bojkotom? Ne može. Pa. To je zabluda koju je pravilo, koju je opozicija u Srbiji napravila, koliko se ja sećam, 2 ili 3 puta. Dva se sećam dobro. Prvi je bio 1993. godine, početkom 1993. Za savezne izbore. Molim? Za savezne izbore. Gde je bilo, ako sada, ko izađe, taj je ovako onako. Pa su onda radikali uzeli preko 60 poslanika, nešto tako bezumno. I onda je Milošević sam vidio kakav je svinjac, je poslala skupština, pa je napravljeno nove izbori, da se opozicija vrati u parlament. I drugi put je bilo ovo glupiranje sa izborima ove sad. Da, evo, imate 97. Isto je Demokratska stranka 97. Ma, bojkotovala. Ja to... Nekon... Ja gluposti Demokratske stranke ne mogu da popamtim. Tako da, tako da je to. I kada shvatite da je... Šta? Da, ali ako opozicija bojkotuje, ta država je u problemu, taj sistem je u problemu, znači nešto nije u redu. Izvinjam se, da li to znači, ja ne kažem da nije u problemu, ali ne kažem takođe, jel vi stvarno mislite da ako neko bojkotuje, koliko god da ga je, jel vi stvarno mislite da to bi to sprečilo bilo koga da formira vlast? U demokratskim sistemima je to poziv za okrugli sto, za javnu raspravu i tako dalje. Jel vi sada tražite od Kosova da bude demokratska država u okruženju i gde s druge strane ima Srbiju, u kojoj imate persone non grate, koje imaju neku malu političku težinu, koji ne mogu nigde da se pojave, ni na jednom, ni državnom, ni paradržavnom, ni opozicionom mediju, zato što su van tog opšteg konsenzusa da je Republika Srpska najveća pobeda Srba i srpstva, zovite kako god hoćete taj konstrukt, u 20. veku, da je Crna Gora naravno srpska zemlja, da je Kosovo naravno srpsko, da je sve to naravno tako, i onda kogod kaže da to može biti da im baš nije tako, se jednostavno uklanja. To je demokratija. To je demokratski. Vojvodina je naravno, potpuno logično, severna srpska pokrajina. Pa je vama jasno da ste vi jedan od poslednjih, ja ne znam drugi, poslednjih lokalnih medija. Sve je zatučeno da slučajno ni na lokalu se ne pojavi nešto što će drugačije da govori.